Cikole, jednim kratkim i malim delom programa predstavit će se naše kulturno-umetničko društvo koje već ima dužu tradiciju i osvaja veoma zavidne rezultate na svim oblastima kulture. Tako sad vi ćete ispratiti taj mini deo, neki mali, koje namenio u čas prisutnosti vas u ovom selu. Hvala! Ne, malo tiši, samo vas molim. Visoko. Jo, jo, kad ću stignem sve da poradim? Da nas treba dim na njivu, dokopamo na kukuruz. Odavno površteo, oto se na brzinu, a trava pod njim ne vidiš se. I do jutros dove moje komšike, da ju pitam da mi pomogne lečke, a ona viče, ne mož, viče ima mlogo seno boreno, će ju pokisne. Šturno mu ostalo, sama sam, ne mog se da postignem, a tela bi sve. Ajde, lečke prezalogajim, pa ti se odvučim, bit će nekako do ne njive tamo kosa. Tam nema kuj ni da prođe. Sam ko sobi, ma baš sve opustelo. A va usta će mruvati paučina, nema s kim ni da pregovoriš. Da nas oko pladne, kad opeče zvezda, ću dimna četurak. Malo da se plaknem i da se razladim, će si zgasne do veo morine. Prežeže vo sunce, mozak u glave da ti prevri. Jo, jo, zadrža se, pričam ja to vama, tako se velja, da s nekim pregrajiš lečke, da mi pođu dan u napredak. Jo, Bože, šta li su slepom da ponesem?
Treba i nešto da jem kad se umorimo od ove motike. More kad se osućem temo ko pladne, ću se prljačim u stružar, a i ove gumenjaše ću da vrljim da mi se malo razlade noge. Posle ću da legnem pod onakom šin brez ladovinu. Biće ću nekud i onda prođe. Znam ja, razborito čovek. Lepo priča da lepše ne može da bude. Ja sam tela, kad sam bila mlada, tako kad ti, da me moj baja da za njega. Al on, ni da čuje, kaže, siroma bre, nema ništa, sam ta veliki bre sijem u kozu. A gle, sad bi imala s kim da porazgovaram. Al šta ću, dade me za Stojana Ćoru. Kaže, bogat bre, ima veliko imanje, čeze, konje, dukate, šturele mu dukati, men treba čovek. A ete te, sad sam opet sama. Rembačim se ka pravi muž. Šta ću? Deca otišla u beli svet, a on umre. Ja ostadu sama da se mučim. Jo, lele mene, od ove priče, gle koliko sunce ispirilo. Još malo pa će zarančići. Bog me sudio, kad se odvučem do njive. Ajdu zdravlje. Ajde. Thank you.
Liva d'oro smatralo, amore, amore, o potevi ciù bastado, zlato moje. Zlato moje, čuvala ga devojčica, javore, javore, od 17 godinica, zlato moje. Godinica, zlato moje. Ovce čuva, pesmu peva, javore, javore. Ah, moj dragi, što te nema, zlato moje. Što te nema ovih dana, javore, javore, kad je ovce čuvam sama, zlato moje. Kad je ovce čuvam sama, zlato moje. Thank you.
Pa priključite se malo. Nikola, ajde mesto, pa se I'm sorry.